srca priznali svoja osjećanja. Aleks i Dejana ništa više neće rastaviti, Dalila se hvata za glavu od muke, Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić postaju sve bliži. Lepa Aleks se odala, dok je odgovrala na zanimljivo pitanje koje joj je postavila Ivana Šopić. Obećaj nam da se nećeš skloniti od Dejana, glasilo je pitanje. Evo obećavam, neću. Sve dok je on ovakav, družit ćemo se. Ma koga ja da se plašim. Ovo je, meni sve limunada jedna obična, rekla je Aleks. Prija mi društvo i nema potrebe da se odvajamo, rekao je Dejan. Interesantno da Dalili nije bilo drago da ovo čuje, nego se odmah uhvatila za glavu, ali nije želela da se oglašava. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.